Znaš, šta je strašno, Bočkić? I to ti treba o tome da misliš. Šta je? Pizza izle. Mm-hmm. Ja se sjetim u Sarajevu, kad sam ja bio student u studentskom domu, to je bila pošast jedne godine. Mi ne znamo tačno od koga je pokrenulo to, mislili smo da je Mojce. A Boro ovaj iz Titograda, on je i po obrvama i po trepavicama. Zato što je on sa... Sad da ti ne pričam. Bio došao Stipo iz Kiseljaka, on imao te kreme za brijanje žilete, prodavo ko lud. Ali ja tebi to pričam zato što si ti student, manster da kažem. Razumeš? Paš, ti bi trebao pasiti na te stvari. Dobro, se, a u stvari tebi se neće to ni desiti, što ja pričam. Ko tebe bi iz Stipo iz Kiseljaka ostao bez posla? A što me stalno vređate? Zašto to? Pa ne vređam. Pa što, ne možemo da pričamo o nekim stvarima normalno. Pa govorim normalno. Kako... Što, jaknu sam ostavio. Da kažem, vidim, razumeš?